Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak gde je potrebno da nađemo površinu trougla. Dakle, imamo neki pravougli trougao i kod tog pravouglog trougla imamo ovde temena A, B, C, pravougao kod temena C i imamo po tekstu zadatka dužinu hipotenuzine visine u pravouglom trouglu HCD je jednako 12. Dakle, ova visina ovde će biti jednaka 12. Ovde će biti stranica malo C, ovde stranica malo A i stranica malo B. Podnožje te visine deli hipotenuzu na dva dela, to podnožje možemo stavimo na primjer D, teme D. Jedan deo P će biti dužine 8. Svejedno možemo stavimo da je recimo ovaj deo ovde dužine 8, znači od A do D, i potrebno je da nađemo kolika je površina ovog trougla. Vidite, ja ovaj zadatak, ovako čitajući ga, znam da ga rešim na tri različita načina. Ali daću vam onaj način gde se malo duže radi, ali gde ćemo bukvalno samo primjenjivati Pitagorinu teoremu, nećemo koristiti ni sličnost trougla, ni neke druge formule koje bi bilo potrebno da pamtite, nego direktno primjenom Pitagorine teoreme. Tako da malo duže se radi, ali mislim da je najlakše, da treba najmanje znanja da se reši ovaj zadatak. Za početak posmatramo ovaj trougao. Možemo da ga izdvojimo sa strane ADC. Mi znamo da je jedna kateta 12, a druga kateta će biti 8. I možemo da nađemo ovu hipotenuzu B. Znači, nama će u tom trouglu B na kvadrat biti jednako 8 na kvadrat plus 12 na kvadrat. Odnosno, B na kvadrat će biti jednako 8 na kvadrat je 64 plus 12 na kvadrat je 144. B na kvadrat će biti jednako, najvjerojatnije 208, ajmo da proverimo. 4, 4, 8, 6 i 4, 10, 0, pišemo 1, pamtimo, da, 208. Možemo i tako da ga ostavimo, možemo da nađemo i koren, ne znam da će nam nekad značiti. 208 možemo da napišemo, ako ga ovako rastavimo na činioce, sa 2 je 104, sa 2 je 52, sa 2 je 26, sa 2 je 13 i tako dalje, sa 13 je 1. Možemo i ovako da ga ostavimo, a ako ne, to će biti 16 puta 13, odnosno B će biti jednako koren iz 16, to je 4, i koren iz 13. E sad, kad smo dobili da je ovde ovo 4 koren iz 13, možemo da uzmemo pa da predstavimo ovaj nepoznati deo stranice ove hipotenuze C, na primjer sa x. I sada, kada posmatramo C, ovaj trougao ABC, to C nam je hipotenuza. I kako dobijemo prema Pitagorinoj teoremi hipotenuzu, dakle nama je hipotenuza u tom trouglu 8 plus x na kvadrat, dobit ćemo kao zbir kvadrata nad obe katete, kao a na kvadrat plus b na kvadrat. Odnosno, 8 plus x pa na kvadrat će biti jednako, a nam je nepoznato, a b na kvadrat smo dobili da je 208. I ovde primenimo formulu za kvadrat binoma, znači bit će 8 na kvadrat je 64 plus 2 puta 8, to je 16, i puta x, to je 16x, i plus x na kvadrat treba bude jednako a na kvadrat plus 208. I sad je potrebno da nađemo koliko nam je a na kvadrat. Mi možemo da posmatramo ovaj desni trougao, znači, ajde, ovde ćemo da ga izbacimo. Sad ćemo imati trougao CDB. Kod tog trougla je ovde a, ovde x, ovde 12. Znači, gledajući ovaj trougao i primenjujući Pitagorinu teoremu, a na kvadrat će biti jednako 12 na kvadrat plus x na kvadrat, odnosno a na kvadrat će biti jednako 12 na kvadrat je 144 plus x na kvadrat. Tako da umesto ovde u ovaj način da pišem a na kvadrat, pisat ćemo da je to 144 plus x na kvadrat. Dakle, 64 plus 16x plus x na kvadrat će biti jednako, umesto a na kvadrat pišemo 144 plus x na kvadrat i plus 208. Ovde se poništi x na kvadrat, x na kvadrat. Ovde ćemo ostaviti 16x sa leve strane, ovo 64 ćemo prebacivati sa desne. Dakle, sa desne ćemo imati 144 plus 208 i minus
64, 16x će biti jednako, 144 minus 64 to je 80, pa plus 208, 16x će biti jednako 288, a samo x će biti jednako 288 podeljeno sa 16, to će biti jednako 288 podeljeno sa 16, to je 18. I sad kad smo dobili da je tu 18, onda je dužina cele hipotenuze C jednaka, ovaj delić je 8, a ovaj drugi delić 18, dakle to je ukupno 26 centimetara. Kako možemo dobijemo površinu trougla? Jedna od najstandardnijih formula za površinu trougla je stranica puta odgovarajuća visina pa kroz 2. Mi imamo ovde, dobili smo stranicu C i u tekstu zadatka imamo da nam je data ova visina HC da je 12. Znači možemo upotrebimo formulu C puta HC kroz 2, površina trougla će biti jednaka C 26, HC nam je 12 po tekstu zadatka kroz 2, skratimo 26 i 2 sa 2, ovde će biti 1, ovde 13, imat ćemo da je površina trougla jednaka 13 puta 12, odnosno površina trougla će biti jednaka, kada ovo izmnožimo, dobit će se da je to 156 centimetara kvadratnih, zaokružujemo kao tačan odgovor pod C. To je to za sada, pozdrav!